Danas stojim tu zato što sam zahvalna za sve ono što je Bog uradio u mom životu. Ja sam odlučila da ga želim slijediti do kraja svog života i želim to isto za tebe koji me sada slušaš. Želim da budeš hrabar, da budeš jak i da kažeš: Bože, ja sam tu, trebam te, ti si moj Bog. Ne treba nešto previše. Ja sam prije voljela da pravim neku filozofiju od toga, neku priču, nešto komplikovano, ali je to sasvim jednostavno. Svojim srcem, svim svojim srcem tražite Isusa i On će napraviti novo u vama. On je taj koji će vam dati novi život. On je taj u kojem je sloboda. On je naš spasitelj i ja sam zahvalna na novom životu koji ja imam danas. Haleluja!